20 godina svakako nije malo, bili ste svedok raznih događaja u Pirotu i okolini, dokumentovali ste sve, obaveštavali ljudi, ja vam želim da još dugo trajete. Kao što ste vi rekli, prošli ste razne faze i Tigar AD je prošao razne faze, ja mislim da ipak dve televizije u Pirotu znače mnogo za čitav region, za ljude koji se informišu, za lepu, pristojnu konkurenciju i saradnju. Ja vam želim da još zaista dugo trajete, da poboljšate svoj rejting i svoju gledanost, a mi smo tu kao i uvijek da pomožemo koliko je to do nas. Hvala.